ste Kosovo dali, mi branimo Kosovo takvi kao što ste vi. Vi ste Kosovo dali, a mi ga vraćamo i dajemo ga našem narodu i našoj državi. Sram vas bilo, lažovi jedni. Samo molim narod da čuje ove krike. A ovde vam je, dragi građani, videli ste da im je najveći aplauz bio kada su rekli Vojislav Koštunica. Evo je odluka. 7.12.2001. Albin Zajma Kurti oslobađa se dalje krivičnog gonjenja. To su junaci. Jel o izdaji pričate? Vi pričate nekom o izdaji, sram vas bilo. A ovo je lista od 1800 njih koje su pustili na slobodu ovi junaci ovde. 1800 njih. Da ih čitamo. Abazi Ruždi, Avdiju Ramadan, Adimaji Halil. Tako su branili srpske interese. A što uništavate te klupe, Jovanoviću? Predstavljate se tamo kao neki fini čovek, a vi ste u stvari jedan huligan i ništa više od toga. A narode, poslovnik im je važniji od Kosova. Poslovnik je srce Srbije. Za mene je Kosovo, a za njih je poslovnik srce Srbije. To je ono što je suština. I to je suštinska razlika između nas. A inače da znate da najveću huligansko ponašanje pokazuje tobož fini Jovanović, koji lupa nogama, rukama u klupe, jer mu je to tata ostavio, pošto je već priznao Kosovo i 2008. i 2004. i tako dalje. Pokrali ste Srbiju, opljačkali je, ojadili, uništili Srbiju, izdali i predali Kosovo na tacni. Spasavamo šta se spasiti može. Nemoj njega da nagovaraš, nemoj dete da nagovaraš. Nemoj dete da nagovaraš. Ti Predraže Pantiću, sinu Dejana Pantića, ti Nikola Nedeljkoviću, da je njima, da je njima. To bilo najbolje što ste mogli da uradite. To bilo najbolje što ste mogli da uradite. Vi ste se Novakoviću zajedno sa Jovanovićem iz DSS-a i ostalima zaleteli da prebijete predsednika, je li tako? Da. I nemojte da urlate i nemojte da psujete Obradoviću, jer ste najobičnija kukavica, što svi znaju u vašem selu. U vašem selu Vranić ima tri puta više za mene glasali nego za vas. I nije vas sramota. Vas će neko da se plaši. Vas će neko da se plaši, i Miloša Jovanovića, jeli? I Novakovića. Vas trojice kriminalaca će neko da se plaši, sram vas bilo. Lopovi jedni koji ste opljačkali Srbiju, Kolubaru našu opljačkali, sve opljačkali. Jesi ti, Vojo, krenuo da me biješ? Vi da me bijete? Vas trojice da me bijete? Vas trojice da me bijete? Vi, junaci, da me bijete? A da ste ovakve kukavice, nisam ni sanjao. Pa ćete vi da bijete nekoga. Ti ćeš, Zečeviću, isto da biješ nekog, jeli? Svi ćete vi da bijete nekoga. Mnogo ste jaki, jeli?